Melan Genital, a drugi je Melan Dojmel. Prijatelji, dobrodošli. Dobar dan, bolje našli. Na, recite mi prvo o kakvim je melemima reč i čemu oni služe? Pa da vam kažem, ja sam možda malo neobično krenula od nečeg što možda redko se događa, ali eto tako, ja sam i bila inicirana možda nekim mojim ličnim primjerom, jer ja sam vrlo mlada ostala, odnosno imala sam dve vanmateričke trudnoće i onda je bio to kraj mome, nekom mome materinstvu. Međutim, To su vam to rekli doktori. jeste, to je mene genital. Međutim, uvek me je to kopkalo, zašto, kako, da li se moglo sprečiti, da li je to sve urađeno što treba ili da li tu možda još nešto je moglo da se uradi, tako dalje. Na kraju nemate dece. I nemam dece dan. I onda, hvala Bogu, sad imam puno dece koje su rođene Da. sa ovim melanom. I onda sam pokušavala, a pogotovo čujem često puta žena kao sve je u redu, ona ostaje trudna. I onda i to me isto sve kopkalo, pogotovo ti zapušeni jaja, ovdje što se meni desilo. I onda osmislila sam nešto, to je taj melem. Imala sam neku predstavu da će to biti dobro, da će sigurno nešto moći da Da li pomogne. znate koja količina žena koja Da, vas da, ali... sluša ovoga jutra sada u vama vidi spas? E... Dakle, vi, pa ajde tako da kažemo, vi kažete da ćete da pomognete ženama koje nemaju nikakvu nadu više, koje su radile Da, sve da. preglede. Mnogo žena Vi ima, ja obećavate stvarno nešto, imam ne, konkretnih onako, primjera. da, ali obećavate nešto što onako na prvu zvuči nemoguće. Da, pa možda je malo neobično baš zato što ima tako da isto, što je tako u toj formi sada, jedan drugi način lečenja. Dakle, u stvari, Za šta taj razliku. melem radi tačno? Taj melem radi otprilike, on regeneriše ceo organizam. To se stavlja na vaginalni otvor u vidu obloge i regeneriše ceo organizam. Znači, koliko god da žena ima anomalija, ciste, miome, ranice, polipe, to sve ide uporedo. Jedino što nešto se sanira pre, nešto kasnije, zavisi šta je šta i koliko treba melema za... Miom lečite time. Miom je izlečeno od 18 cm. Žena u Crnoj Gori. Od Bez 18... operacije. Bez. I ja sam joj rekla, pošto je bio ogroman stvarno, ja sam joj rekla uzmite jednu dozu pa idite kod lekara. Kad je otišla kod lekara, ona je lekar je zagledao, premeravao, pa onda kao je li moguće, nije on se smanjio. I onda ona kad je čula dobre vesti, ona kaže, doktore, ja uzimam tako i tako nešto iz Beograda, samo stavljam na vaginalni otvor, ništa drugo. I on je savjetovo, nastavite. Posle drugog smanjio se još, posle treće doze, posle četvrte doze, nema mioma. Dakle, Mislim, kada to bi je vas stvarno sada neko pitao, neverovatno. odnosno evo ja ću vas pitati, jel vi lečite sterilitet, šta vi radite u stvari? E, pa da vam kažem, ja sam prvo to osmislila radi steriliteta. Međutim, kako i koja žena, znate ono u okruženju, pročuje se, pa onda moje poznanice, pa njihove poznanice. Kako i koja žena uzela, može li za ranicu? Ja kažem, ono što sam sigurna, da ne može da škodi, probaj. Uzme žena, ode, nema ranice. Može li za cistu? Kažem, ne znam, probaj. Sigurna sam da ne može da škodi, jer ja sam to osmislila radi steriliteta. Kako ste to Znači, osmislili? Dakle, šta znači melem? nisam računala na sve ovo drugo ništa. Međutim, desilo se... Od čega je napravljen? Pa melem je napravljen od nekih trava koje su Od već trava, dokazane, aha. da, koje su već dokazale svoju vrednost u lečenju takvih bolesti. I ništa drugo, ono što je jako bitno, to ne može da škodi. Kako vi to pravite? U nekoj kućnoj... Ja imam jednu laboratoriju gde ja to pravim. U kućnoj, Jer ja aha. se dosta dugo pravim, ja se ne bavim od skora, ja se dugo bavim, Koliko? pa Boga mi skoro 40 godina. Toliko. Toliko, da. Dobro, i Da. sad kako to funkcioniše? Taj melem se stavi na vaginalni otvor, jedna mala kašikica, uzme se i onda nadebiju svoj vatreni Leči gaze. upalu jajnika, Sta. neprohodne jajovode, ranice, polipe, ciste, miome, slabu ovulaciju, bolne menstruacije, promene na materici itd. itd. Da vam kažem, ja do sada nisam imala neki problem da nije moglo da se reši. Samo pre ili kasnije. Znači, nešto ide brže, nešto sporije. Znači, ciste idu sa jednom dozom, Dobro. ranice sa jednom dozom, polipi sa jednom dozom. Miomi, ako su mali, sa jednom dozom, ako su veći, oni se smanjuju. Onda se ne prekida terapija dok se ne završi. Jel imate nekog pacijenta, ajde, tako ćemo ga Imam mnogo nazvati? pacijenata. Ja imam seriju pacijenata. Koliko Samo beba mislite da ste beba, napravili? stvarno ne znam koliko ima, ali ima mnogo. Šta to Mnogo. znači? No? Mnogo beba ima. I to što je vrlo bitno sa neprohodnim jajovodima imam žena. Što recimo za zvaničnu medicinu je stvarno
oni tu ne mogu ništa osim van telesne oplodnje. Imam dosta žena koje su recimo određenu dozu potrebile i ostale trudne. Ima onih koji nisu verovali pa su išli da snime, na snimku pokazalo da su ja i vodi problem. A ili imate nekoga koga niste uspeli da... Pa da vam kažem, imam... Da sam... izlečite, da mu pomogne, ajde to kažem, tako da nazovem. Imam dve žene gde je mijom stagnirao za tih 20 godina, otprilike koliko to imam. Imam dve žene gde je stagnirao sa prvom dozom. Nije ni tamo ni ovamo. Onda recimo primetila sam da žene kad su pod stresom smanjuje se manje. Znači smanji se santimetar mijom do dva i tako. Kad nisu pod stresom, recimo ovoj ženi se smanjivao 4,5 cm u proseku. U proseku. Možda i nekad više, nekad manje, ali u proseku 4,5. Tako da... Je li imate neke kontraindikacije? Ne, nikakvih. Stvarno, baš nikakvih. Zato što to samo para unutra ide. Ne ide ništa unutra, stavi se na otvor, samo para. A to je toliko zdrava krema, ali mislim, ne znam kako. Ja kažem, mogla bi da mažem na hleb da pojedem. Da. Znači, a koliko ima onih koji kad dođu kod vas ne veruju to? Evo sad recimo... Kad da vam kažem, ima mnogo koji ne veruju. Kao ja, dakle vi celu modernu medicinu u stvari želite da stavite sa strane da, i kažete pomoći ću vam sa ovom kremom. Tačno je tako. I mnogi ne veruju, ali kad uzmu potrebe, onda kad se uvere, ja u stvari samo preporuke imam. Mene nigde nema, sad sam prvi put. Aha. Nema me po novinama, nema me nigde, samo preporuke imam. A zašto? Pa znate zašto? Pre 5-6 godina sam bila negde u novinama ovde onda, negde su me šta ja znam, da? I onda posle toga samo preporuke i meni nije bilo trebalo da ja uopšte... Vi od ovoga živite u stvari? Pa ne živim ja od toga, mislim ja nisam ni računala da od toga živim. Ali, ali da vam kažem, ja dajem i besplatno bilo ko da ne može, ja nešto, da izvučem svoje troškove, nešto dajem i besplatno kad čovjek ne može, odnosno žena, kad ne može, kad kaže ja sam u takvoj situaciji, a ja znam da će da joj pomogne, onda Dobro, a ova druga krema, melem, odnosno nije dojna, krema nego dojna. Melem dojna. Dojna, sa njom sam lično izlečila sebi dojku. Ja sam imala ovde kao dečiji dlan. I godinama sam se, nisam se lečila, samo kontrolisala sam. Znači, moj dosije je na radiološkoj klinici veliki. Najmanje 4-5, možda 6 snimaka mamografija, to ide na svakih par godina. I to je sve, pošto ja nisam paničar, ja šta sam ste to... imali? Imala sam, pa ja ne znam, ali to sve zovu tumor. Tumor. Tako bar piše kod mojih, u mojim tim spisima. Međutim, ja sam pa to samo... Pa što sam rekli, bekari, imate tumor i treba da radite šta? Da, pa ne, oni mi uvijek daju taj izveštaj, ja imam čitav u arhivu. Dobro, ali terapija koju da, su želeli ništa, da vam ništa, terapiju samo su kontrolisali. Samo da pratite, da. Ja? Međutim, prvi put, posle recimo 15 godina, možda i više, ne znam tačno, prvi put lekar mi kaže, ajte za pola godine, pa ako treba da to izvadimo. Međutim, ja se onda ozbiljno zamislim. I ne kaže se džaba, ono nužda uči misliti. Znači, čovjek kad je problem, onda tek se aktivira te moždane ćelije, što ja znam. Kad je čovjeku lični problem, onda stvarno je on aktivan. Onda ga lično zanima. I onda sam ja počela da razmišljam, ne ide mi se, naravno imala sam 6 mjeseci, i onda sam počela da razmišljam kako bi mogla da to saniram. Međutim, dođem na ideju. Pa kad dole idu miomi, cisterani, odnosno, sve su to izrasline. Otprilike sve su to izrasline. I miomi, cista, i polipi, i to u dojkama sve. Samo sam osmislila malo drugačiju kremu sa nekim drugim travama. I imala sam 6 mjeseci. Ja sam to mazala. I kad sam otišla kod lekara, on kaže, ovo je u redu, ne treba ništa. Šta, nemate, niste više trebali? Ništa. I ja onda, on kaže, ovo je u redu, i onda bili su još neki drugi doktori i sestra, počeli su da pričaju. Ja onda po navici, doktore, kad su na kontrolu, on me maltene i ne slušao. Onda na kraju kažem, doktore, kad su na kontrolu, ajte za godinu dana. I ja dođem za godinu dana i on mene pošalje na mamografiju. I ja mislim, pošto posle ja više nisam mazala, on me pošalje na mamografiju, ja mislim, možda se povratilo. Pošto me je poslao na mamografiju. Međutim, valjda je on htio da se uveri. I ja kad sam dobila mamografiju, on je meni rekao, ne trebate više. Verovatno je on htio da se uveri. Ja više ne idem. Znači ima jedno 4-5 godina kako ja uopšte ne idem. Jeste li vi registrovali negde ove vaše patente? Da, svi su registrovani. Ja nemam neregistrovan patent. Ja prvo recimo na to dobrovoljcima istražim dobrim delom kako djeluje, pa tek onda zatražim atest. Jer šta će mi atest ako ne, nema, naravno.
Tako Ništa, da... otvorili smo samo ovu temu sada, Da. pa verujem da ćemo se videti Da ponovo. vam kažem, ovo sve što kažem je čista istina. Meni stvarno nije stalo ni do čega, ja imam 67 godina, deca i ovako nema. Meni je bitno samo da ja da dokažem to kakvu vrednost ima i kakvu efikasnost i da se to koristi normalno. Hvala mnogo na gostovanju. Božidarka Vidaković. Molim. Idemo na vesti.